Zašto je važno da su ljudi povezani, da dele istu ljubav i strast, da razmenjuju iskustva i ideje, ali i da ponekada imaju različite poglede na svet? Mislim da smo tek sada, u vremenu koje nas razdvaja, to shvatili. U ovom momentu nam neke druge zemlje i njihove kulture deluju jako daleko i nedostižno. Međutim, raznovrsne kulture koje nas oplemenjuju su tu oko nas. Samo ih treba otkriti. Zato vam večeras predstavljamo Art Aparat. Oni otkrivaju, oni znaju zašto je muzika lekovita i koja je njena magija. Koliko pevanje može biti inspirativno i isceljujuće za svakodnevicu, pevao pojedinac sam ili u grupi. Sada ćete i vi upoznati i saznati sve o Art Aparatu, kako su nastali i koje sve vrednosti neguju. Nakon dugogodišnjeg rada u školi, ja sam prosto poželela da se okušam i u neformalnom obrazovanju. Počela sam volonterski da se družim sa decom iz Vratišta, sa romskom decom uključenom u život i rad na ulici. Kroz to druženje sa decom ja sam videla u stvari koliko muzika može da doprinese podsticanju drugarstva, razvoju različitih veština, kod dece se razvijalo samopouzdanje i mnoge druge stvari. Tako da sam nekako poželjela da dalje eksperimentišem u ovom polju i da vidim šta to sve muzika može da nam da, osim samo razvoja muzičkih sposobnosti. Art Aparat, to bi opisao kao jednu organizaciju koja se bavi jednim lepim poslom, a pre svega tu mislim na druženje, na učenje, na organizaciju mladih i starijih da zajedno učestvuju na raznim audio-vizualnim umetničkim projektima. Na što je Art Aparat od samog početka hteo da se fokusira su baš oni koji možda u društvu nemaju dovoljno prilika da razvijaju svoje talente. To nisu samo romska deca. Mi smo radili sa mladima u riziku, sa mladima iz izbegličke populacije, pa i sa starijom populacijom. Evo, prošle godine radimo i sa starijom populacijom. Mislimo da je ovo neki prostor koji treba razvijati i da je eto i to da se pripadnici različitih društvenih grupa povezuju, poznaju, da nekako kroz takav rad i kroz muziku koja je aktivnost koja je prosto bliska skoro svakom ljudskom biću i to je super jedna polazna tačka. Zajedno učimo jedni od drugima i stvaramo jedan svet koji je, eto, barem mrvicu bolji. 1, 2, 3 i... Stigla je Ala od koje svi beže. Ljudi, izvinite. Stigla je Ala od koje svi beže. Da se čuje svaka reč. Može? Stigla je Ala od koje svi beže, jer proždire reči i padeže. Kada se svi skupimo, to je jedna totalno prelepa atmosfera. Čini mi se da nas nekako izmešta iz trenutne realnosti i stavlja u totalno neku drugu dimenziju. Svi mi imamo neka različita iskustva, ali da kažemo i slična. Svi volimo da pevamo, svi volimo muziku, ali verovatno isto na različiti način. Deluje mi da ljudi kada dođu tu prosto donesu neku svoju energiju koja zajedno daje nešto skroz magično. Obožavam da radim sa ljudima i koji, da kažem, imaju sličnu situaciju koju i ja, stide se da pevaju u javnosti, ne znam, neki ne znaju da pevaju pa se trude, kao na primjer ja. Pa ja iskreno da kažem, ja bez muzike ne mogu da zaspim i ne mogu da zamislim dan bez muzike. Cilj mi je da sam naučio na neki način da pevam, zato što na početku nisam znao da pevam. Osjećam se malo slobodnije kada pevam, recimo ispred nekih prijatelja i drugara. Pošto se seti, kišu na ti kupi, i oblak mali, pod kojim stojim ja. Na
početku smo pevali popularni rock i dečije pesme, onda smo polako krenuli i u sopstvenu produkciju pesama. Do sada smo napravili 3 originalne pesme, a onda smo u jednom trenutku pomislili, ok, mi sada ovde radimo sa romskom decom, hajde polako da krenemo da istražujemo i radimo sadržaje na romskom jeziku. Znači, prvenstveno je to bilo u stvari druženje i upoznavanje, a onda uz to rad. I mislim da je to, kada se tako pristupi, da najbolji rezultat se postigne. Shvatili smo da uopšte ne postoji mnogo pesama koje dece mogu da slušaju na svom maternjem jeziku i da nekako uz njih rastu. Pomislili smo, što mi ne bi sad uzeli jednu pesmu koju sva deca vole i pokušali da je prevedemo na romski. Ando temsi, jek taga ripe, što znači u svetu postoji jedno carstvo. Za spot u svetu postoji jedno carstvo, smo došli na tu ideju da sve učesnike smestimo u jedan izmišljeni svet, bajkoviti. U tome nam je pomogao naš drugar Igor Vujčić. Znači, snimali smo sve učesnike u grupama ili ponaosoba, onda je on radio tu animaciju, čitav jedan novi svet gde su se svi oni onda smestili. Tako da je kroz prevod te pesme stvarno došlo do jednog povezivanja i jednog onako upoznavanja polako tog romskog jezika, što ćemo ove godine nastaviti i produbljivati kroz edukativne programe koje ćemo sprovoditi, gde će ljudi stvarno, pored toga što samo pevaju, moći da nauče svašta o romskoj kulturi i time se obogate. Iskreno, ja jedva čekam da radim novi projekat i raduje me svaki pomen hora. Svaka nova stvar koja naiđe me ushićuje i vola bi da nastavim dublje da se možda bavim muzikom. Ne postoji jednosmerna dobit. Mi ne idemo da nekom pomognemo i tu. Znači, ovde u ovakvom spajanju svi imaju koristi i svi osjećaju dobit. I mi u stvari prosto dolazeći u neko novo okruženje. To je isto, recimo, kada radimo sa starijom populacijom. Vi dođete nekako, nemate dovoljno šansi da se nađete u tako nekom okruženju, da upoznate ljude koji su imali možda malo drugačiji životni put od vas. Mi time nekako želimo da pokažemo da smo mi svi vrlo slični i da možemo da budemo prijatelji, da jedni od drugih učimo i da jedni drugima dajemo. Naučili su me, odnosno utvrdili su neko to moje znanje koje sam imao, da je ta bliskost i druženje među ljudima jedna od najbitnijih stvari u životu, tako da, eto, na tome sam zahvalan. I
Vlada Divljan je umetnik koji kod, čini mi se, bukvalno svih slušalaca budi veoma slično osjećanje. Mislim da je to čovek koji je na jako jednostavan način umeo da ispriča veoma snažne i tanane stvari u isto vreme. Biggs i cela ta priča muzička, uopšte umetnička u Biggsu je sad završena, tako da nije nešto nam posebno drago što je to poslednji neki spot ili videomaterijal koji je tamo snimljen, ali eto, bilo je lepo što dosta učesnika na snimanju nije nikad bilo u zgradi Biggsa. Čuo sam da Biggs postoji, ali nisam nikad ulazio unutra. I to mi je bilo omogućeno i kad sam ušao, samo sam stavio i rekao ovo je velika zgrada, ja ću se ovdje izgubiti. Stvarno je bilo predivno. Na snimanju je bilo fantastično, zaista. Jedno predivno iskustvo, predivni ljudi, pretalentovani i jedna toliko divna energija koja budi mnogo različitih emocija.